vesti. Situacija sa virusom korona u Srbiji je mnogo bolja nego u regionu, rekao je predsednik Aleksandar Vučić i istakao da moramo i dalje da budemo oprezni jer mora da se živi sa tom opakom bolešću. Posete domovima za stare, a od ponedeljka i kulturne manifestacije, bioskopske i pozorišne predstave, koncerte u zatvorenom uz strogo poštovanje mera prevencije. Teško bolesni ruski opozicioni lider Aleksej Navalni stigao je u Nemačku gde će nastaviti lečenje na klinici.